Kad smo se vratili kući, žena da otvori vrata, vrata su se teško otvarala, pogledala, kaže, kaže, stvari su razbacane, kaže, Dragoljube, nešto nije u redu. Ja sam otišao sa druge strane, sa zadnje strane, da pogledam, vidim prozor otvoren, oba dva prozora otvorena, kroz prozor se vidi kako su stvari sve razbačene na sve strane, i na spratu, i u sobu, i u kuhinji, i svuda, sve to bilo razbacano. Ste zvali policiju, šta se dogodilo posle toga? Policiju smo pozvali, došli su njih četvoro policajaca i forenzičar je bio, uzimali su otiske prstiju, ali kažu da je to urađeno rukavicama, tako da se ne primećuje, ne mogu ništa da otkriju. Bili su, otišli su, ništa, zapisnik su sačinili, napravili. U startu sam video da mi novčanika nema, kartice, devizna kartica, bankovna kartica i još mnogo neke kartice, ne znam nija kako. Zlato. Zlato nam nešto uzeli, para nešto malo sam imao, 300 evra sam imao i oko je bilo oko 350-400 evra u zlatu.